da li je to doktor? Da. Ja sam bio u posjeti kod mog brata u Surdulici i tamo sam slomio ruku i oni su mi stavili gips. Ja hoću da ga vi produžite. Pa ne može. Onoliko koliko je potrebno, oni su ti stavili. A zašto ti to hoćeš? Ja kad sam otišla u školu, ovi moji drugari su hteli da mi se potpišu na gips, ali su koristili markere, krupno su pisali i sad nema mesta za sve. Pa ja hoću da mi produžite gips da bi svi mogli da se potpišu. Joj, ne znam stvarno. Samo malo da ga produžite, od lakta ka ramenu. Pa ne znam, ne bi ti to preporučila. Oni neka dođu pa možeš da ti se potpišu i u tvoj leksikon ili već šta imaš. Ali ima tu još nešto što vam nisam rekao. Da, kaži. Na internetu ima jedno takmičenje gdje se kače slike gipsa i pobeđuje ona koja ima najviše potpisa. Dušo moja, nemaš ti 26 godina. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stop Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.